Iz Fuengirole kod Malagije za emisiju Sveti mi govori protojerej Stavrofov Dušan Erdelj, sa kojim smo se čuli pre dve nedelje kada su bile katastrofalne poplave na području Valencije. Da li se čujemo, gospodine Erdelj? Gospodine Erdelj, da li se čujemo, kakva je trenutna situacija u regionu Malagije? Dobroveče svim gledalcima televizije Insider. Trenutno je, hvala Bogu, mirno. Posle jučerašnjeg dana koji je bio alarmantan i noći kada je kiša još uvek padala, danas smo srećni jer je došlo do razvedravanja i kako nas meteorolozi obaveštavaju, kiša je pošla u pravcu Portugala. Kao što rekoh, čuli smo se pre dve nedelje kada su bile velike padavine i tada u tom delu gde vi živite, srećom ni približno kao što je to bilo u Valenciji. Možete li da uporedite situaciju na području Malage krajem oktobra i sada? Da, svakako. Pre svega želim sve da izvestim da smo još preključe od svih vlasti putem javnog informisanja obavešteni da će doći do nevremena i da su škole momentalno obustavile svoj rad kao i javne institucije i prodavnice, tako da je stanovništvo bilo pripremljeno za situaciju. Čak su najavljivali da će i gore kiša da pada i da će duže da traju, da će i danas ceo dan padati kiša. Tako da je stanovništvo moglo da se pripremi i čini mi se da je mnogo bolje odreagovalo, da je bilo pripremljenije nego stanovništvo kada je u pitanju Valencije. Kao što kažete, upozoreni ste da vreme, zvaničnici su sada mnogo obazriviji, na vreme su reagovali, ali da li se građani odgovorno ponašaju? Videla sam neke snimke gde su šetališta uz more preplavljena, ljudi iz kafića gledaju šta se dešava. Svakako da je to individualni doživljaj i čini mi se da bar ovo stanovništvo ovde nije imalo bar zadnjih 50 godina ovakve kiše, tako da nemaju ni predstavu šta može da se dogodi kad su u pitanju padavine. I čini mi se da je deo stanovništva se ponašao pomalo i neodgovorno u odnosu na upozorenja da ljudi ostanu kod kuća, da deca ostanu kod kuća. Ja sam sam juče video na ulicama grada da ljudi žele da koriste javni prevoz, da nisu ostali kod svojih kuća i da su poneki svakako to neozbiljno shvatili, ali da mnogi od stanovnika su i te kako shvatili ozbiljnost problema i vladali se spram obaveštenja koje smo dobijali putem javnog informisanja od javnih zvaničnika. Do kada se očekuju velike kiše na području Malage? Da li je najgore prošlo? Pa kažu da je najgore prošlo. Danas je došlo do skoro potpunog razvedravanja. Čak je neverovatno ovde u Andaluziji da juče, posle toliko padavina, su ulice apsolutno suve. I mislim da je to glavni problem i infrastrukture ovde, jer kako sam i naveo, Andaluzija ove godine imala veliki problem sa vodom i čak najave da će sledeću sezonu da moraju da se uvedu nekakve mere kada je u pitanju korišćenje vode. I sada u svakom slučaju ovako iznenađenje šokantno za sve. I danas smo na ulicama, recimo Fuengirole, mogli da vidimo potpuno suv asfalt, a kiša je padala skoro do zore. Hvala vam što ste govorili za Insider televiziju. Hvala vam.